Dober večer, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci. Verjetno poznate slovenski film, ki je bil posnet po Tavčarjevih novelah Ljubezen nam je vsem v pogubo. Nocojšnja zgodba moje spoštovane gostje in njenega sina, sadu njene ljubezni, je ravno takšna. Vendar njena poguba ni bila dokončna. Dvignila se je iz pepela in danes spet pošteno, srečno živi. Gospa Olivera Čirković, dobro večer, dobrodošli v oddaji Ženska arena in pa vaš sin Nikola Čirković, lep pozdrav. Dobro večer, bolje vas našli. Dobrodošla v Celju, kako se počutite? Jako lepo. Celje mi budi emocije na 98. 99. godinu kada sam igrala ovde zadnju profesionalnu košarkašku sezonu. Nekako zaista lepe uspomene. Sve najlepše opisujem u svojoj knjizi, to da ne bude da sad sam učtiva pa to kažem eto danas. Ja sam sve te svoje emocije prenela davne 2013. kada sam pisala tu svoju ispovest. Da. Nikola, pa vi, kako se počutite v Celju? Bili ste mali deček, ali se česarkoli spomnite iz tistega časa? Pa ja se ne sjećam baš najbolje, jako sam mali, imao sam 2 godine, ali mi je sad jako lepo. Je zelo lepo. Smo prisrčni ljudje, lepo smo vas sprejeli. Moja gosta pravita, da se v Celju dobro počutite, še posebej Olivera. Nikola se ne spomni tako veliko iz časa njunega življenja tukaj. Olivera pa je tudi zelo emotivno o delu svojega življenja, o katerem bomo kasneje še spregovorili, ko je živela v Celju, spregovorila in tudi napisala zelo emotivno. Pa gremo na začetek zgodbe, zakaj sem omenila ljubezen. Moja spoštovana gostja je bila v svoji mladosti zelo dobra športnica, uspešna športnica. Bila je tudi članica državne reprezentance. Skratka, vse je bilo v superlativih. V nekem trenutku je šlo vse po zlu. In najprej želim spregovoriti z njenim sinom, kajti deček je ostal sam v enem trenutku, ko sta oba starša morala na služenje, žal ne vojaškega roka, ampak v zapor. Koliko si bil star, ko se je to zgodilo? Prvi put, bilo je nekoliko put. Prvi put sam imao 10 godina. Kad su mi oba roditelja bila u zatvoru, Olivera je tad bila 2,5 godine odsutna. To je taj deo koji je bio malo teži zato što sam ja bio jako mlad i to je za mene bilo težak period. Zelo težak čas. Kako si ga doživljal? Kdo je stao ob tebi? Pa teško je to opisati. Dejansko si ostao sam? Da, pa teško je opisati. To nije samo jedna emocija. To je period koji traje i onda tu su razni pomešana osjećanja, ali majka od mog oca, odnosno baka moja, ona mi je najviše pomogla u tom trenutku, jer ona se starala o meni. Ja u tom trenutku nisam mogao baš sam, jer sam mlad bio. Tako da se ona našla tu da mi zameni Oliveru na neki način. Babica je pomagala. Vam je povedala, kam sta starša? Vam je bila predočena resnica? Malo se mučim da razumem. Mučite se. Da li su vam rekli istinu? Gdje su roditelji? Da, jesu. Uvek sam znao istinu. Meni je čak, to malo zvuči čudno, ali meni je čak Olivera javila telefonom prvi put. Ja sam imao 10 godina, sjećam se, bio je letnji raspust, leto između mog 4. i 5. razreda osnovne škole. Ona me zvala i lično mi saopštila da je u zatvoru i da će neko vreme provesti tamo. Potem si dejansko še kasneje moral biti sam. Babica in prijatelji so skrbeli zate. Lahko bi postal otrok ulice, lahko bi postal upornik, lahko bi bilo vse narobe, kar se ponavadi zgodi z otroci, kjer so starši odšli po takšnih poteh, kriminalnih poteh in podobno. Ti nisi tega storil. Si me razumel lahko? Mislim da jesam, da. Da? Nisi skrenuo sa puta? Da, jasno. Pa eto, hvala Bogu i hvala, mislim da to ima veze sa
tim našim odnosom, baš to što ona ništa nije krila od mene, što me tako i spremala i izgradila za život da budem jaka ličnost i stabilan čovjek i onda nisam poklekao na tim nekim izazovima i tim nekim situacijama gde sam mnogo rano bio sam i mogao da radim nešto drugo što druga deca nisu mogla jer su bili kontrolisani od roditelja. Ja sam se bavio stvarima koje sam smatrao da su moji zadaci i ono što treba da radim, to je da se bavim sportom i završavam školu, tako da sreća je da nisam skrenuo s puta. Nisi skrenuo put, nisi zašel s poti. Hodil si v šolo, najprej v Beogradu, kaj ne? Srednjo šolo oziroma srednjo šolo si se pa odpravil nekam daleč. Da, završio sam školu u Americi, u Los Angelesu. Tamo sam otišao kad je još Olivera bila u zatvoru, jel? To je ovaj drugi period gde sam ja opet bio sam, roditelji su opet bili u zatvoru, a ja... Takrat dejansko postaneš samostojen človek. Da, nisam već mogao da se oslanjam tu na bakinu pomoć, jer ona već bila žena preko 80 godina imala, tako da ona nije mogla da ide za mnom i prati me, tako da sam se ja odlučio na taj korak da preko sporta odem u Ameriku i nisam se zbog toga nikad pokao. Mislim da je to bila odlična odluka i jedno odlično iskustvo, tako da... Torej, postal si športnik, odšel si na college, tam doštudiral. Katero smer si hodil v šolo? Kaj je tebe v življenju privleklo? Kaj ti je bila prioriteta za tvojo izobrazbo? Kaj ti v mamini knjigi lahko preberemo, da je tvoji babici po njeni strani bila zelo pomembna izobrazba in očitno si to nasledil. Malo sam se sad izgubio. Šta si odlučio, šta si tamo učio, koje škole, pošto i tvojoj baki po majčinoj strani jako bitno bilo da se čovjek školuje? Da, pa tamo je, to je bila neka, kako bi rekao, business i management škola, tako da to je mnogo lepše organizovano u Americi, jer dozvoljava ti da se aktivno baviš skoro profesionalno pa sportom na tom nivou, a da ispunjavaš druge školske obaveze, što realno kod nas u našoj državi ne ide baš jedno s drugim, jer nemaš dovoljno vremena za to. Tako da, šta je dalje? Pa tvoja mladost, tvoja zrelost je fascinantna. Pri 15 letih na nek način skrbiš sam zase in za oba starša. Kako si nosil to breme? Ali ti je stal ob strani kdo od prijateljev, od staršev, morda kdo iz športnih krogov? Je bil kdo, ki je pristopil k tebi, te vprašal v tistem času še v Beogradu, tu smo zate, smo... Pa ne mogu baš da, nažalost ne mogu baš da se pohvalim s tim da je neko od tih prijatelja ili čak i bliskih rođaka se našao tu za mene, ali mislim šta, ne osjećam sad, zbog toga se sad ne osjećam nešto loše ili mislim ja sam tako vaspitan da jednostavno ne pravim od sebe žrtvu i ne sažaljevam sam sebe, tako da sigurno da bi mi lakše bilo u tom trenutku da se neko našao da mi pruži ruku, naravno, ali kad već nije, ja sam otišao u beli svet. Zaradi tega, zbog toga si postao i jači. Sigurno, da. Da, to ti je pomoglo. Nažalost, takšna usoda je bila tvoja, takva sudbina. Pa uglavnom u životu kada dođu tako neke velike neprilike, ostanete prepušteni sami sebi, tako da to je... To je pravilo, da. To je pravilo. Življenje v Ameriki ti je bilo všeč? Da li ti se svidio život u Americi i da li bi mogao tamo da živiš? Pa iskreno da budem, malo je drugačije. Drugačiji mentalitet ljudi, drugačije su navike, drugačiji je život. Opet kažem, kao jedno prolazno iskustvo, meni se dopalo, nikako se ne kajem zbog te odluke, ali ja kao ja ne bi se pronašao da tamo zasnujem porodicu i živim tamo. Sad to je moje lično mišljenje, to je sve individualno. Kako je v tem času, ko si ti v Ameriki, tako daleč od doma, mama v zaporu, oče v zaporu, kako ste bili v stikih? Ste komunicirali? Kako je to potekalo med vami? Vsa ta bolečina, vse to, verjetno v nekem trenutku tudi jeza. Pa komunicirali smo teško. Komunicirali smo telefonskim pozivima, to je bila jedini vid naše komunikacije. Malo je to bilo tamo nezgodno zato što
sad objasniti i naći taj paket, kupiti za telefon gde imaš te prekookeanske pozive. Sada je vreme tehnologije, svi koriste internet, Skype, WhatsApp, Viber, to su sve dostupne aplikacije koje ne koštaju ništa, tako da u tom trenutku malo teže. Nismo mogli da se čujemo baš toliko često, ali mislim da smo pričali jednom nedeljno. Enkrat tedensko. Jednom nedeljno smo, da. Da. Verjetno si v tem času občutil do svoje mame vse, od jeze, veselja, žalosti, pogrešanja, kadar si jo slišal. Dan danes pa je vse drugače. Skupaj sta, en drugega varujeta, čuvata. Imam občutek, Nikola, kot da si zadal cilj, da boš skrbel za svojo mamo. Posljednje, samo nisam. Da, imam osjećaj kao da ćeš da se brineš za svoju majku. A da, pa sad mi je... Da je to tvoja neka životna odluka. Tako je, sad mi je drago. Baš u tom periodu kad sam bio u Americi, baš taj period o kojem smo sad pričali, često sam razmišljao da nikad neću imati prilike, jer je toliko bila velika zatvorska kazna i sve to, mislio sam da nikad neću imati prilike da uopšte provedem neko kvalitetno vreme ponovo s njom ovako zajedno, jer dok ona izađe da to sve prođe, ja ću već vjerovatno imati i svoju porodicu i decu i tako dalje. Neće biti više vremena za to, ali drago mi je da sam se prevario i da sam sad tu i da je prisutna svakodnevno i da... Da, tako da mi ništa ne pada teško što se nje tiče i samog njenog posla sa knjigama i svim tim. Čak smo predani potpuno tome i bavimo se samo time i drago mi je zbog toga. Vesel si, da si se zbližal svojo mamo nazaj. Vesel si, da je tako kot je in kot je Olivera vmes rekla, si na nek način skrbnik svoje mame. Enkrat te je videla v tvojih očeh tisto veliko razočaranje, takrat je tudi njej spodsekalo noge, kar je bila dejansko tista zadnja odločitev, da je prenehala z vsem, kar je počela. Ali te še danes kaj skrbi za svojo mamo? Da li brineš, da bi mogla možda nekad opet pogreši? U smislu kom? Kriminalno? Da. Ne, apsolutno. Apsolutno ne, ali sam čuo, nešto ste rekli kao da smo se zbližili posle, mi smo uvijek bili bliski, uvijek smo bili ko jedan i nikad nas taj ni zatvor, ni svi ti teške komunikacije i neviđenje nikad nije uticalo na naš odnos ni najmanje. Tako da smo uvijek bili ovako bliski kao što smo sad, iako to zvuči nemoguće, ali je to istina. Nisi razumel? Ne, to je prvo. A ovo drugo mislim da ne. Mislim da ja sam siguran da je ona završila s tim putem i da nas samo čekaju uspesi i lepe stvari na ovom, da ga tako nazovem, normalnom putu. V prvem delu tega vprašanja je bilo tista žalost, ki jo je mama videla v tvojih očeh, ko je iz Turčije se vrnila. To sem mislila, to razočaranje. Pa dejansko to ni bilo razočaranje. Pa to je opet bio jedan težak period. Posle toliko muke i golgote kroz koju smo prošli, kroz sve te godine zatvora i kriminala i tako dalje, smo sad ponovo došli na opet taj neki isti, da se isti ti događaji dešavaju, pa zamalo to hapšenje na granici, pa taj povratak, pa opet svi ti ljudi, opet to sve već postalo je previše i stvarno sam se osjećao loše, ali nisam hteo, pošto sam znao da se ona osjeća loše, nisam hteo da je pričam o tome i da je nešto osuđujem zbog toga, ali ona, kako kaže, sad na mom licu je videla, pošto smo mi jako bliski, osjetila je videla da, kako ona to kaže, sam se razočarao u nju, a ja sam se više razočarao u ceo svet i u ceo život kao takav, a ne u nju lično. Koliko sta si blizu, poveže to, da si vedel za njene akcije, kadar je odhajala. To je tudi redkost, da sta si... Znao si za njene akcije koje je pravila. Pa da, to je i sada i meni je čudno iz ove perspektive, toliko poverenje prema meni kao jednom detetu, da ja neću
to možda pričati okolo ili nešto, eto, ali opet se vraćamo na ono da smo jednostavno bliski i ja mislim da zbog toga što sam znao sve stvari koje se dešavaju, što sam u njih bio upućen da to nisu, koliko sad to zvuči čudno, meni roditelji, zapravo Olivera meni nikad nije rekla da je to ispravno i da to ja treba da radim, nego uvek, koliko god da je to čudno, smo se na to gledali kao nešto strašno loše i da je to jednostavno način njenog života, ali da to ne treba da bude moj izbor i nikad nije ni bio. Ali mislim da to što sam znao sve i što smo uvek o svemu pričali se kasnije reflektovalo na to da kad je ona bila u zatvoru naš odnos se nimalo nije promenio. Jer ja nisam ju mogao osuđivati ili nešto tako kad sam ja sve znao šta se u našoj kući dešava. Torej, če se še samo malce dotakneva odnosa okolja, sredine, kjer živiš danes, kako danes ljudje gledajo na vse to in kako ti danes na vse te iste ljudi gledaš, glede na njihove obnašanje in tvoj pristop do tebe v tistem času? Si me razumel? Mislite na koje ljude? Na ljude iz tog okruženja ili na ljude normalne? Da, ljude iz tvog okruženja. Kako danas gledaš na njih s obzirom na to kako su se oni poneli do tebe u onom vremenu kad si ti ostao sam? Pa ja, kako bih rekao, ja se gledam samo sebe i Oliveru. Mislim, meni je bitna ona i bitan sam sam sebi, tako da ne osuđujem neke ljude što se nisu našli u tom trenutku, čak naprotiv hvala im, jer da se neko našao da zameni ono što sam ja trebao da uradim, ja se ne bi izgradio u tako snažnog, stabilnog čovjeka. Tako da nemam nikakve zamerke ili nešto da dam danas nekome nešto hoću da prebacim ili to jednostavno takav je bio moj put i zahvalan sam na tome. Ali boš tudi ti kdaj napisao svojo knjigo? Pa ako zafali materijala, možda 4. deo. Nikola, hvala lepa. En čas boš še ostal z nama, morda te še malce vpleteva v pogovor. Olivera, še enkrat dober večer. Dobro večer. Kako se počutite, ko se takole pogovarjam z vašim otrokom, ko nehote pa vendarle drezam v vajine rane? Jako sam ponosna što moj sin ovako priča. Ponosna sam zato što je izrastao u čvrstog, jakog momka koji nije ogorčen, to je jako bitno. Nije ljut ni na mene, ni na okolinu, ni na te ljude ili porodicu koje treba da mu pomogne zaista, a to govori o snazi duha. Kad ti preživiš neke teške stvari, a ne zameriš i ne postaneš neki ogorčen čovjek, ti si jak. I ja sam isto takva. I onda nekako sam ponosna što mi je sin takav. I ja sam prošla silnu, zahvaljujući opet sebi, on je zahvaljujući meni, nažalost, ali ja zahvaljujući samoj sebi, birala sam loš i težak put, ali nisam postala ogorčena. Ostala sam nasmejana, ostala sam čvrsta, hrabra, takav je i on i to me veseli, što smo posle svih patnji ostali čvrsti. I poenta života je to, da padneš lako je i svako može, ne baš toliko koliko sam ja, ali je poenta da ustanemo. I to zlo neko koje se desilo i težak život učinilo je njega zaista ratnikom. Zaista se borci rađaju u Oluji. On se rodio u Oluji i silan je borac. I ja sam jako sad ponosna, sad gledam samo na to da je on jedan čvrst, jak muškarac i borac. Stvorila ga je ta teška vremena koja sam ja napravila. Žao mi je zbog toga, ali na neki način on ima neki benefit. Snažan je mladić i spreman za život. Res je. Kot ste slišali, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci, zelo močna osebnost je tako njen sin kot moja nocojšnja gostja. Ima močnega duha, imajo močno popotnico za nadaljne življenje po vsem, kar se je zgodilo v njunih življenjih do danes. Malce konkretneje o tem, kaj se je dogajalo, bomo sedaj z mojo gostjo spregovorili. Zanimivo je, da imata tako lep ljubeč odnos, kdor je prebral knjigo, vidi preslikavo vašega otroštva. Tudi vi ste z vašimi starši imeli izjemno lepe odnose, ljubeča družina, zdrava sredina, zdravo otroštvo. Nobenih nekih takih stvari ni bilo, ki se pojavijo običajno
popravilu pri kriminalcih. Oprostite, moram ta baš izraz. tako. Ne, pa zašto oprostite, bila sam deo tog miljeja i jesam pripadala i tu nema izvinit. To je deo mog života koji ja ne krijem i ne zaboravljam. Znači, svaki deo mog života je deo mene i mogu stidela se ili bila ponosna, svejedno, to je bilo moje. Da, preslikala sam svoje detinjstvo, nesvjesno sam to uradila, imala sam sreću da imam neke dobre roditelje, da su oni ili mudri bili ili oni nasledili opet od svojih roditelja taj neki model ponašanja koji sam ja prenela na sina i mi smo pobednici baš i nekako poslala bi poruku svim roditeljima sveta da ono što uradiš sa detetom do 5. eventualno 10. godine, to sam mnogo rekla, ali hajde da kažemo i do 10. Sve si učinio sa detetom. Šta nisi učinio do 10. zakasnio si. Onaj ko je formirao kako treba dete i odnos sa detetom ne treba da brine da li će mu dete u 15. i 20. biti kriminalac. Ne. To će sve oformiti u nekom tom detinjstvu, a čak ne daj Bože i da se zaplete u neprilike kao što sam ja, naći će snage da se izvuče iz tog sveta, baš snagu tražiti u tom detinjstvu. I moram da kažem za njega, osim što je jak, jesmo rekli da je jaka ličnost i ja sam, mi smo osim što smo jaki, jako emotivni. Mislim i da je to održalo tu neku našu vezu i mislim da je slično meni. Ja nekako sve sam radila u detinjstvu iz ljubavi prema tim roditeljima. Ja sam bila poslušna iz ljubavi, a pokoran si samo iz straha. Kada su deca pokorna i poslušna iz straha, to ne traje zadugo i to je problematičan odnos. I tada počinju da lažu i da ne budu iskreni i da se kvari taj odnos. Kada ti je dete poslušno iz ljubavi, imaš pravog čovjeka i stabilnog. Ja sam bila poslušna iz ljubavi, voljela sam silno te roditelje i dok su oni bili živi ja nisam napravila nijedan pogrešan korak. I čini mi se da su ostali oni živi da ja nikad ne bih mogla da uđem u kriminal, da ne bih njih povredila. Iz te silne ljubavi razmišljajući o njima da ih ne povredim, takav je nekako Nikola. Kasnije ja sam se zaplela u probleme, bila u zatvoru, bila sam neko kome je trebalo zameriti, a on je toliko silno mene voleo da je pokušavao da bude što bolji, da bi meni pomogao da se ja izvučem i da me ne bih uvredio. Takva sam ja bila. Bila sam dobar đak zbog roditelja, nevjerovatno. I on isto tako. Še glasbeno šolo ste končali zaradi mamine neke... Glazbenu školu, da. Prvo sam ja izmislila da hoću da sviram klavir, jedina u toj generaciji kad se svirala melodika u moje vreme i ksilofon, neki mali instrumenti koji su bili jeftini. Ja sam izmislila da hoću klavir. Moj tata me je baš voleo, bili smo vezani i ja sam imala neki način kako tati da priđem i da ga osvojim i normalno da mi je kupio taj klavir na kredit. To je bilo baš onako za našu porodicu jedan ozbiljan finansijski poduhvat. I onda već u 4. godini ja sam u košarci srednje škole, muzičke škole, niže muzičke škole i nekako bih i da napustim klavir, ali nije se moglo od moje mame. Da, zbog mame sam završila nižu muzičku školu i eto ga, danas sam je zahvalna što nešto mogu i da odsviram. Zanimivo pa je, da je bil vaš prvi resni košarkarski klub vse drugo, samo tisto ne, kar imate danes najrajši, crno-beli svet. Da, crno-beli svet. Da, iako nekako Crvenu zvezdu doživljavam bližu srcu, moj tata je bio zvezdaš i nekako ono što ti je tata, to si ti. Uvek to tako u porodicama ide. Tako sam ja za Barcelonu. Pa da, jasno. Znači ono što je tata, to je cela porodica. Tako. Tata je preneo to ljubav prema Zvezdi, ali omekao se taj Partizan u školi košarke, video me je trener, to opisujem također u knjizi. 1-2 sezone, ne znam koliko u Partizanu, ali smo ih nekako, više smo ih zaboravili. Više s ponosom se sećamo te Crvene zvezde, ali ja kao pionirka već igram i u Crvenoj zvezdi i to do čitavo pionirsko prvenstvo i nekoliko godina. Tako da nekako više matičnim klubom doživljavam Crvenu zvezdu i Kalemegdan i prve korake u Zvezdi nego Partizan. Da. Poslije sam bila i sportski direktor u Crvenoj zvezdi, tako da više ona obeležila moj život, iako ja sam neko ko voli sport, nisam onaj zagriženi navijač. Ekstremni. Ne. Ja kad igra Partizan, kup šampiona, ja navijam za Partizan normalno. Samo kad igraju Zvezda i Partizan, ja navijam za Zvezdu. Dobra košarkarska pot, spodbuda močna doma, starša sta dejansko z vami dihala za košarko in za vaše treninge in za vse. Prva plača, štipendija, ki je prišla domov,
Takrat je bil verjetno še poseben občutek. Da, silan događaj. Imam 16 godina, tada se to zove u staroj Jugoslaviji stipendija, ne plata, nego kao stipendija. Ali to je zaista plata i dobijamo onaj plavi koverat, to je to koje starije generacije znaju šta to znači. Ima plavi koverat, ima neka traka na kojoj piše koliko si novca dobio. I sjećam se ta moja prva stipendija da je 3 tatine plate, pa neka ogromne pare, i da su oni šokirani, a ja srećnija od njih zato što sam se nekako ostvarila, zato što sam pokazala da sam izabrala pravi put, da je taj sport će zaista nešto značiti i doneti, da ću biti profesionalna košarkašica. Silno uzbuđenje u mojoj kući. Roditeljima šok, ne zato što njih zanimao taj novac ni malo, ali opet nekako to ti je ponos. Dete ti je uspelo u nečemu i to tako mlado, ima 16 godina i već šok je bio. Da, sjećam se da sam im kupovala neki poklone, tati košulju, čuvao do kraja života tu košulju. Relikvija je bila. Preden naredimo kratek premor, bi se dotaknila še vaše želje, ki ste jo zapisali v knjigi, pa je ostala nekako še neizživljena, ali pa morda ne, Tara. Zauvek mala ili velika rana na srcu. Tara je planina u Srbiji. Možda je poznata eto po Kusturici, on ima taj filmski grad, svoj stari grad, jel? Ali ja bi mu bila komšinica, ne bih bila na Mokroj gori, nego u Zaovinama, jednom mestu koje ima i jezero. Sanjam ga i dalje i onoga dana kad izađem na javne nastupe i kažem ja sada živim u Zaovinama i to će značiti da sam ja pobedila, da sam pobednik života. Ne ovih 100.000 prodatih knjiga, ne serija koja je dogovorena, ne sve neki uspesi koje sam postigla i koji su drugim ljudima fascinantni, veliki, jer su u kratkom periodu i zaista sam poentirala i zaista sam okrenula igricu i nekako pobednik sam života. Iz takvog pepela sam se digla, ali zvanični pobednik bit ću kada budem živjela na Tari, u planini, sama. Sanjam to. Naj se izpolni ta želja o tem, kaj je povzročilo dejansko padec v njenem življenju. Omenili smo ljubezen in vse to, kako se je dogajalo, kaj se je zgodilo, da je tako padla od nekdanje jugoslovanske reprezentantke v košarki do najbolj iskane in zloglasne kriminalke ženske v kriminalu. Pa i moške. Pa in tudi moške je nadrasla v svojem ravnanju, pa takoj po oglasih. Sem že čez 80, pa še zmeraj snemam. Rifle, mi smo! Kaj se dereš, se te slišim? Imam slušni aparat. Preverite sluh in poskrbite zanj. Audio BM. Spet slišim.
pozdravljeni spet v ženski areni, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci. Olivera Čirković ali pod psevdonimom Pink Panther, najbolj razvpita kriminalka, vlomilka v prejšnjem stoletju, da se tako izrazim, v naših koncih, delovala pa ni v naših koncih, ni delala doma. Loša cura nije delovala doma nikako u regionu, ako me to pitaš, nikada. To je grupa koja nikad nije radila po regionu, znači to definitivno je ili zapad ili ja sam izmislila, eto i jug, nekako nije dobro. To po Mediteranu sam dala Grčku ispitivala, to nije dobro. Ali to je grupa koja je išla u zapadnoevropske zemlje, razvijene zemlje gdje su bile i bogate juvelirnice i gdje su postojale osiguranja i bogate radnje. Ovaj naš region nekako smo preskočili i hvala Bogu da jesmo. Možda zato imamo i određene simpatije neke i ja ih imam baš u regionu. Slišali smo v prvem delu oddaje, da si imela zelo uspešno mladost. Bila si zelo prodorna športnica, bila si že članica jugoslovanske reprezentance košarkarske, kar ni mačji kašelj. Vemo, kako težko je bilo priti skozi vse te selekcije, glede na velikost bazena košarkarskega. In potem naenkrat Olivera pride v kriminalne vode. Kaj se je zgodilo? Nije lako objasniti, nema toga da se zgodi trenutak pa te se to desi. To je proces kao i u svemu. Da bi postao kriminalac, postaješ kriminalac kao i u sportu. Sportista dugi niz godina je proces jedan. Ali mogu da označim par nekih tačaka koje možda mogu da objasne to. Prva je sigurno udaja za moga bivšeg supruga. Poroka. Da, koja je muža, s kojim imam i sina Nikolu. On je čovek koji već u to vreme je u tom kriminalnom miljeu. Postoji. Kaj te je privleklo? Prosti. Sve me je privleklo. On je jedan silno šarmantan. Ravno zato, ker vem, da te je ljubezen pokusila v življenju, da bojo mogoče naše gledalke, predvsem mlade, malce bolj pozorne. Čudno je to i vreme. Moram da kažem da to nije ovo današnje vreme. Da u današnjem vremenu je lakše ipak devojkama da se odupru nekom tom kriminalnom miljeu. Već vidimo i njegova loše naličje lice, da je loše, da nije to baš tako sve. Vidimo i neke ljude koji baš i nisu za poštovanje. A u mom vremenu, možda i to isto druga tačka koja me privukla negdje kriminalu, počinju ratovi, tranzicija bivše Jugoslavije koja se raspada. To je jako loše za mene i za moju mladost. Gubim svoju zemlju, gubim svoju zastavu, svoju himnu. To je strašno kad vam se dešava. Meni se to dešavalo u mladosti. Ja igram za juniorsku reprezentaciju Jugoslavije i odjednom tebe više zemlje nema. I to je strašno. Nije opravdanje, ali je strašno. Onda Srbija ulazi u jedan... Pripomore. Pripomaže. Srbija ulazi u jedan jako loš period embarga, kada živimo zaista pod pritiscima. Zemlja, pošto je pod embargom, počinje živi ilegalno. Da ilegalno uvozi naftu, benzin, cigare, šta već. I to je odmah ilegalan način i razmišljanja i čitave populacije, a ne samo ljudi koji vladaju. Znači, od tog trenutka kreće jedan loš period Srbije koji se nastavlja godinama i nastavio se do dana današnjeg. Kriminal postaje kod nas čak i prestiž. Počinju nekako da se mi devojke divimo kriminalcima, jer nam naša isto zemlja ih proglašava, neke proglašava patriotama i ratnicima, čuvenim, neke koji se meni sviđaju, ti ratnici, ne, nikako, ja sam protiv toga. Znači, ta druga grupa koja pripada Pink Pantherima su kao moj bivši muž. Oni putuju, odlaze u neke daleke zemlje koje nama su stavile embargo, znači mi ih ni ne žalimo nešto specijalno, više smo u otporu, to je normalno da osjećaš otpor, iako ne mislim da smo u pravu danas. Ali to je logično, ljudski je da to osjećaš. Oni odlaze tamo u beli svet, otmu nešto, donesu, onda oni to lagano troše, galantni su, super su, zgodni muškarci, zanimljivi, hrabri. S neke strane ženske ti gledaš nekog gradskog hajduka, nekog ko se osmelio, jednog muškarca koji sme svašta da uradi. To ženama prija. Mislim i danas ženama malo prijaju ti negativci koji su jaki. Nije to baš samo tako, biraš nekog profesora i doktora nauka. Nekad te privuče i nevaljali momak. So vaši starši še bili živi, ko ste spoznali moža? Moja mama je umrla 1995. kada sam upoznala moga muža, a moj tata ga je upoznao
In ni imel pripomb, glede na to, da je bil tudi iskreni in odprt človek kot vi. Moj tata prvi put kad ga upoznao, iako se on jako lepo obukao, tati ništa nismo govorili čime se on bavi, samo je gledalo da je on izgledao kao neki biznismen, da je bogat, uspešan, ali i jako se lepo ponašao i moj muž i danas se fino ponaša, ima neke onako urođene manire i galantan je i bonton vrlo. I došao je kući kod nas i ja sam očekivala da će onda zasjeni moga tatu. Obukao je odelo, sjećam se. Moj tata, sad ja ne znam da će me Slovenci razumeti, nadam se postoji prevod za tu reč. Boš prevela ako bude moglo. To je definicija moga muža. Moj tata, kada je otišao, ja kažem, tata, šta misliš? Bili smo jako vezani, ja i tata, sve smo govorili jedno drugom voljeni. Zaljubljena do ušesa. I ja zaljubljena do bola, ja vidim da smo mi isti. Tata kaže, sine moj, to je jedan običan jebi vetar. Sad kako se to prevodi? Poštovane gledalke, ciljeni gledalci, mislim da ne potrebujete prevod. Je pa zanimivo, sine moj, na jugu smo hčerke sine moj. Da, na jugu, da. Balkan je sine moj. Čerka je sine moja, sa sinom si u kontri. Sa sinom baš i nisi u nekoj ljubavi, a kad sa čerkom svi očevi Balkana su u silnoj ljubavi i zovu je sine moj. Ja sam bila sine moj. In je bil vaš mož, ni originalnega prevoda za to besedo. Nema i bolje da ne prevodimo, ali je definicija tačna. I kada bih neko sada, ja posle tolikih godina, meni je taj moj bivši muž vrlo drag. Mi nismo zajedno godinama, stalno je u nekim problemima. Veliko leta že narazen, moram malce prevzeti. Nista pa skregana na smrt. Imata skupnega sina. Tako. I imamo dobar odnos. Nikada nismo imali, nikada nema zle krvi među nama. Mi smo s toliko problema napravili da je nama razvod braka bila tako prosta stvar. Borili smo se za život, pisali pisma jedno drugom iz tih zatvora. Iz enega zapora u drugega. Sjećam se da mi je pisao... To je bila ljubezan. To je bila čitava romantika. Mi se razveli, više nismo u nikakvom ljubavnom odnosu, ali on je zatvorenik u Švajcarskoj, ja sam u Grčkoj. Ko će ti drugi pisati pismo nego zatvorenik? Normalni ljudi u ovom svetu normalnom su zaposleni, rade i nemaju vremena da žive. Znači, ja ne dobijam pisma, niti on. Ja se sa Nikolom čujem telefonom i onda on kreće da piše meni silna pisma koja stižu i ja njemu da otpisujem i meni u zatvoru, naravno da ne znam da li sam razvedena, nisam u grčkom zatvoru, kaže mi, sećam se stražarka koja donosi pisma, draga Olivera, kakvog vi muža imate, pa on je zaljubljen u vas još uvijek. Ono veze nema, mi robijaši, dopisujemo se. Šlo je za popolnoma drugo, medzaporniško dopisovanje, zato da sta si krajšala čas in pa dejansko, da sta na nek način se tudi kaj pogovorila o sinu. Pa ne, više da skratimo vreme. Moj muž je kao i sin. Znači, on je Petar Pan, nikad nije odrastao, tako da nema mnogo razmišljanja o sinu. Više o sebi piše pesme, mi tako, romantik jedan. Svirao je gitaru i recitovo Prevera i ostao Petar Pan do dana današnjeg. Tako da on piše pesme uglavnom u tim pismima. Kako ste se vi upletli u to zgodbo, da ste dejansko postali kriminalka? Korak po korak. Znači, muž je prva vrata otvara da ja upoznajem te ljude. Uopšte taj svet nije mi bio dostupan. Ja sam bila profesionalna sportiskinja. Bila sam već 7 sezona kad ga upoznajem u Atini, igram u Pagratiju. Prvi strelac sam prvenstva. Dosta ozbiljno se bavim sportom i dobro zarađujem. Tako da ja nemam, a naročito u Grčkoj, kontakt sa kriminalnim miljeom nikako. On se pojavljuje nekim slučajem, zvezde su tako htele, nekom društvu normalnom. Ja upoznajem njega u Atini, iako smo oba iz Srbije. I on je zaista šarmantan čovjek i on je zaista atipičan. On ne liči na ostale kriminalce kao što i ja ne. Ide iz zdrave porodice također. Ide iz jedne bogate i uspješne porodice. Otac mu je bio vojno lice i građevinski inženjer. Dosta dobro, lagodno detinjstvo. Različiti smo, ali negde imamo priču odgajanja dobru. Tako da se mi po toj osnovi nalazimo. On je jedan ženskaroš silan. Nadam se da ovo razumeju Slovenci. Ženskaroš. Babjek bi rekli Slovenci. Silan. Kako? Babi. Babjek. Babjek silan je bio. A meni to baš nije bilo... Ženskar je uraden. Ženskar je i babjek i šta sve najgore. Ampak babjek je pa tako pogovorno. Ama babjek je katastrofa bio, a ja to nisam znala. Ja sam bila ipak sportiskinja, imala sam veza ja nekih sa sportistima, ali mi smo mnogo deca, naivni košarkaši bili za takve neke babeke, babjeke, kako već.
napao me i ja ništa nisam razumela. Te gitara, te mi se udvara, te ga odvedem na jedno večer, sećam se diskoteka i u Atini i moje košarkašice i čak i neki odbojkaši iz mog kluba, neki mi se i udvara, da li ću s njim, neću s njim. To je Vas osvajaju. Pa da, to je neko vreme kad to To se traje. pravi, on je prišel in se družil z vami tudi v tem vašem športnem svetu, nič ga ni oviralo. Ne, pa on je tu izdominirao u tom svetu, on je odmah častio sve te moje košarkašice, one su se sve zaljubile u njega, znači on je rešio i Grkinje i mene, on igra kao John Travolta, stvarno igra, neverovatan je, on je izašao na podijum, odigrao kao John Travolta, zavrtio se, platio svima piće i osvojio sve nas to večer. In osvojil Olivero in je odpeljal na kriva pota. Na moju nesreću i Olivera ode, bolje da je neka Grkinja otišla nego ja. Ja, boljše bi bilo. Ampak, ker se je zgodilo, kar se je zgodilo. To je početak, da ne bih odugovlačila. S tim otvaram ta vrata i srećem ljude iz njegovog miljeja. Upoznajem ih, postoje mi negdje neki bliski, neki poznanici, neki drugari, neki su mi simpatični, brzopleti su, lakomisleni, laki su, galantni su, imaju neke vrline, imaju mane, neodgovorni su, kao deca su, troše brzo. I ja vidim da oni preprodaju to što donesu od robe, oni to vrlo jeftino prodaju na veliko u Beogradu. U Beogradu se otvaraju neki stanovi koji su se zvali showroomovi, gde se kao prodaje garderoba. I ja sam sve to videla i brzo ispovezivala. Tega obdobja se spomnim, rekli so, kupiš pri šanerih. Da, pri šaneri, bravo, eto, zna se i to i u Sloveniji. Ja sam odmah videla sam na izvoru da bih ja trebala da otvorim takav stan i da ja kupujem od tih njegovih prijatelja. Od njega ne, jer on silan trgovac, ja od njega ne nisam mogla ništa da kupim. Kod njega je sve preskupo, a kad kupuješ jeftino, tako da sam od njegovih prijatelja počela da kupujem. Onda sam otišla korak dalje, otišla sam i u zemlje u kojima oni rade, da prva budem, da bih stigla do te robe. Pa sam onda otišla korak dalje. Kad sam ih dobro upoznala, kad su mi poverovali i vidjeli da sam stabilna i da plaćam sve to ja na vreme i da sam bolja od svih ostalih preprodavaca, onda sam počela da ih teram da krenu na put jer ja brzo prodam tu robu, oni istroše pare i neće na put. Ne mogu, nemaju novac. Onda ja sam krenula da ja ulažem novac, da nalazim stanove, da im obezbeđujem gde će da žive, da im obezbeđujem radnje, da ja govorim koje bi mi trebale da se urade i da se polako uvlačim u ovu opasnu priču. Znači ja već idem u kriminal duboko, iako toga nisam svesna, da bi to tako brzim koracima ja stigla da budem i organizator na kraju i glava čitave priče. Jer sam brzo povezivala ko otkupljuje robu, crne puteve, kanale kuda roba stiže, stanova nekoliko sam već imala, koji su dobri ljudi za šta ko je najbolji, ja sam ga već selektirala. Sve sam išla ubrzano, brzinom svetlosti i stigla do vrha, eto, da uđem u kriminal 100%. Počasi ste obračali ves ta svet na glavo in ga prevzeli iz moških krempljev. Da. Fascinantno mi je, kako ste vedeli, koga poiskati, kje poiskati. To je cela mreža ljudi, prvo, da so vas sploh kot žensko spustili zraven. Lako je, ako postoji neka žena kao ja, ovakva, pa ona lako ulazi u taj svet, ali takvih žena nema. Žene su, u meni čuči jedna pametna žena i jedan glupi muškarac. I taj glupi muškarac me kosi, tu je greška. Ta pametna žena može da zavlada lako u tom svetu, ali nju njena lukavost i pamet čuva da ona ne ode u taj svet, jer to njoj nije potrebno. Sad taj glupan u meni muški... Pa lako vlada zato što sam ja u to vreme mnogo odgovornije i disciplinovanije od svih njih jer ja imam tu sportsku karijeru i zdrav život. Znači ja nemam periode kad potrošim pare pa posle tih 20 dana nemam, idem pare da uzmem na kamatu, oni to imaju. Znači ja sam finansijski uvek stabilan što njima treba, uvek neko finansijski stabilan. I ja sam toliko uporna i toliko fokusirana da ja sam odmah se raspitala koja je to roba koja se najbolje prodaje, koje su to marke, firme, satova, zlata, bundi, ono što je najprodavanije, ja odmah ulazim u sistem ceo. Znači, agresivna sam, brza sam i ja se tu probijam. Ako postoji žena koja će njima da obezbedi pare za put, novac za put, da im obezbedi stanove gde će oni da odmah, a da ne traže sami, da se ne muče. Ako ona ima prenos robe, a ja sam to sve sklopila da bi ih privukla, jer sam ja morala nešto njima da pružim da bih ih privukla. Nisam mogla da budem brža, jača od njih, da se bijem više od njih. Ne.
Ja sam mogla budem organizovanija i bila sam. I kao žena bila sam i perfidnija. Onda sam ja smislila poslove u kojima nije bilo agresije i napada na ljude. Bilo je nekako bezazleno, a do puno para se dolazilo. Pa ko to ne voli u tom svetu kriminala? Onda ih više nije briga da li si žena. Ako on se vrati s puta i odmah prvi dan dobije svoj novac koji je on zaradio, a on to jako voli, ne voli da ide da prodaje tu robu, to ga nervira. Onda ja napravim i neke rate da im dajem, tačno znam kad će ostati bez para, pa im sačuvam život da ne potroše sve u prvih 5 dana. Ja sam bila jedan super organizator koji je ozbiljno bavio se kriminalom, a bio malo lakomislen, on je želeo da radi sa mnom. Ja sam bila mera za sigurnost, kao banke, kao Raiffeisen banka. Samo u tom Olivera, svetu. je vaš mož sodelovao od začetka? Nikoli? Jako smo bili u kontri. On je bio protiv, zaista je bio protiv toga. Ne mogu da mu osporim da je protivio se od prvog dana, da ja imam bilo kakve veze sa kriminalnim svetom. I do zadnjeg dana je ostao protiv toga i sada je zaista sretan što sam ja iz toga izašla. I tu je bio veliki džentlmen. Nikad nijedan posao nismo uradili zajedno i nikad njegovu robu nisam kupila. Jedina konekt je možda bio kasnije kada sam ja toliko postala drska i bezobrazna. Otišla sam u tom kriminalu do vrha, valjda. Jeste mi on pomagao da preprodam tu robu, jer je strašan trgovac, onda sam i njega uključila. Obrnut proces je bio, onda je on meni prodavao robu kad sam žurila. Eto. Preprodaja je kriminal, ampak še vedno neka light, tako lažja oblika. Potem pride pa do zelo resnih stvari. Opišete zgodbe, ko se z avtomobilom zaletite v draguljarno, zlatarno. Kao sa drogom. Nema light i hard droge. Ima. U početku misliš da je to light i to moje preprodavanje, a to je u stvari predvorje kriminala. Samo se zahuktavaš da ideš kako bi rekla, simbolički težim drogama ili opasnijim poslovima. Tako i ja. Onda ulaziš... Kot ideja, da greste ropat nekam v neke dežele? Ideja se rađa lako i brzo zato što stižem do novca brzo. Meni treba roba i uopšte me ne zanima zemlja u koju idem. Nemam ja tu nekih emocija. Ovoga ne volim, ovoga volim. Nije mi bitno. Biram zemlje. Jednostavno nameće se možda kasnije Grčka više, jer mi je zemlja u kojoj sam igrala dugo košarku, jer u njoj govorim tečno jezik kao da mi je maternji, što su ti sve benefiti, žena sam. Grci su dosta naivni, a naši ljudi u kriminalu su ih izbjegavali, jer je njihovo pravosuđe i sudstvo jako komplikovano. I zaista ko padne u zatvor u Grčkoj, u problemu je silnom. Tako da su naši ljudi izbjegavali, ja nisam imala konkurenciju i baš sam iz tih razloga se usmjeravala više ka Grčkoj, iako se nisam libila i drugih zemalja. Ali fokus je možda bio veći na Grčkoj i opisujem u knjizi sve vezano za Grčku, jer sam te kazne ja odležala, odradila i o njima pričam, o drugima nije baš normalno pričati. Brzo se odlazi duboko u kriminal zato što se ima evolucija u kriminalu kao i svemu, kao u tehnici, kao telefoni što napreduju, tako kriminal isto. Od onoga kad nekada ulaze u radnje pa obijaju vrata, pa tiho otvaraju, pa toga više nema, pa imamo alarmni sistem, pa da nadmudriš alarmni sistem, pa da onda imamo i elektronske rešetke, pa na kraju pancirna stakla. Da bi ti to sve pobedio, takva sve obezbeđenije radnje, ti si morao da bivaš sve agresivniji. To znači agresija autom. Zašto autom? Zato što se tako rešava i rešetka i pancirni izlog. Zaletiš se u juvelirnicu autom i ona je rešena, gotovo. Pa onda ideš dalje. Ako nema više radnje jedno vreme, to se zovu akteri, to je na noć, ali se pratile radnje gde se ostavlja zlato noću. Onda su počeli da sklanjaju, da im je u ugovoru, da bi bili osigurani to sklanjanje. Onda prelazi se i na dnevne varijante tog aktera i po danu da se udari. Pa onda i na pljačku čak da se ide dnevnu. Ali sve nema žrtva, moram da kažem, ljudi. To je, pa eto, mala, eto nekako da kažem, mala neko opravdanje moralno, iako to nije moralno opravdano. To je definitivno kriminal. To je porok u koji sam se ja ukla, skupo sam ga platila. Nije dobra poruka, samo izgleda malo kao film kad se priča i ljudima je zabavno sedeti kući i slušati kao što ti je zabavno gledaš kriminalni film i da navijaš za nekog negativca. To je okej, ali da to živiš, to nije okej, jer to nije film. To je život. Tudi, ko se v življenju pojavi negativec pod narekovaji,
Zasledimo tudi negativne odzive ljudi. Če bi bila vi iz Amerike, bi pa vsi rekli super frajerka je, pa še film se bo posnel. Čeprav seveda ni super. Vsekakor. Končno sporočilo vse vaše zgodbe je, da je bila velika napaka, ki pa vas je veliko naučila o življenju in vam spet pa posledično odpirala druge poti. Spoznali ste življenje v grškem zaporu. Ste edina ženska, ki je uspela pobegniti iz najbolj varovanega ženskega zapora. Se lahko dotakneva še tega malce, ker čas hitro beži, potem pa se bova konkretneje pogovorili o vašem življenju v Celju, dokler ste bili tu. Moram da kažem da to bekstvo iz zatvora je možda jedina stvar isto kriminalnog nekog dela života na koje sam ja ponosna i dalje. Na te kriminalne aktivnosti i dela imam neka sećanja, nekad i lepa, ali nisam pretarano ponosna. To su ipak kriminalna dela i platila sam ih. Ali ovo bekstvo iz zatvora je nekako najviši čin mogući. To je pobjeda slabijeg nad jačim definitivno i još ja kao žena, to je definitivno u sklopu muškog zatvora Korydalo, jednog najvećeg zatvora u Grčkoj koji se nalazi u centru, to je jedan deo grada u centru. To je nekako više od igre. To je čudo. Ja sam to uspela da pobegnem zaista na jedan lukav način. Imala sam pomoć svojih prijatelja, naravno, ali ponovo na najlukaviji mogući ženski način. In v tem zaporu ste napisali tudi knjigo. Tako je. Pisala sam dnevnik, Jaz Pink Panther. Pink Panther. In to knjigo, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci, bo nocoj dobil nekdo izmed vas. Da. Moja gostja bo postavila nagradno vprašanje. Dobro prisluhnite. I dobro prisluhnite. In dobro pogledajte. Dobro pogledajte. Ovu knjigu možete kupiti u knjižarama Felix, samo da se zna da ako tražite knjigu možete je kupiti svuda u knjižarama Felix. A poklonit ćemo knjigu onome koji kaže kojoj kriminalnoj organizovanoj grupi sam ja pripadala. Taj ko nam odgovori dobit će knjigu i ko je ne dobije, a malo ga nerviram, obavezno da ode i da pročita ovu knjigu jer ću tog trenutka mu razviti predrasude. Tog trenutka će me zaista početi da simpatiše, jer ova je knjiga silna jedna emocija. To je jedna drama, jedna od splet emocija raznih i jedna čudna ljudska priča. Svi imamo životne priče koje su za film, ali ova baš jeste i jako emotivna i mislim da svaki čovjek u njoj može da se nađe kad je čita. Nije kriminalna, nije jedan manifest kriminala koji čitaš. Naravno da ne bežimo od kriminalnih tema jer je to moj život, ali je nekako mnogo je ljudi pročitalo. Prodato je preko 100.000 primjeraka u regionu i zato pričam ovako sa sigurnošću o toj knjizi, zato što znam da je postigla ogroman uspeh. Torej, gospa je, da povzamem na kratko, povedala o tej knjigi. Kdor bo pravilno odgovoril na nagradno vprašanje, na ekranih se bodo izpisale telefonske številke, bo prejel to knjigo, torej kako se je imenovala kriminalna združba, v kateri je katero je celo vodila naša nocojšnja gostja in zato pristala v grškem zaporu. Tisti, ki pa jih ona z vsem svojim pojavljanjem v medijih v zadnje dni in zadnje čase v Sloveniji, pa že prej v njeni domači državi, ki jih torej iritira, preberite knjigo, malce drugače boste razumeli vse te stvari, malce drugače jo boste tudi začutili, pravi, da jo boste vzljubili. A možda će drugačije da gledaju na život posle moje knjige. Verjetno pa boste tudi drugače gledali na življenje, ko preberete to knjigo. Torej, Jaz Pink Panther, moja gostja sprašuje, kateri kriminalni združbi je poveljevala. Pink Panther, če še samo to ime poveva, preden zaključiva z zaporom, da mi malce še poveš o zaporu, kje ste dobili to ime? Zanimivo ime. Policija. Dala, opet policija se potrudila da napravi romantiziranu. Tudi romantična policija. Znači, to je romantična, ali francuska policija. Znači, nije grčka, mislim da je francuska iz Liona, da kreće odatle priča. Baš nekako, kao mislim da je akcija, tako se nazvala, tragajući za ljudima koji rade te juvelirnice, izvršavaju na isti način. I policija nas je počastila tim lepim imenom, a ja iskoristila dalje u marketinške svrhe. Greva še čisto na hitro zapor ženske. Kako je z njimi? Aha, imamo klic. Dober večer. Dober večer. Kdo je z nami? Lepo pozdravljeni. Kako? Natalija pri telefonu.
Natalija, lepo pozdravljeni. Ste prisluhnili moji gosti? Sem, poznam. Poznate, vam je zanimiv pogovor? Še kako. Ja. Ja. Mi zaupate pravilni odgovor? Boste moji gosti ga zaupali? Ja, mislim, da bo takrat obe dve slišali, ne? Mislim, da je to Pink Panther. Bravo, Natalija, je li tako? Natalija? Natalija, ja. Za Nataliju ću i da potpišem knjigu. Dobili boste tudi posvetilo v knjigo, uganili ste, odgovor je pravilen. Pink Panther se imenuje kriminalna združba, ki jo je vodila moja nocojšnja gostja. Lepo prosim, počakajte na zvezi. V režiji boste pustili vaše podatke, kam vam pošljemo knjigo. Velja? Alo? Prosim, na zvezi, v režiji boste pustili vaše podatke. V redu, ampak nekaj bi prosila, če lahko Olivera napiše za Žana. Naravno, za Žanu. Za Urban. Dobro. Kar povejte našim v režiji, pa naj si to zapišejo, bo Olivera napisala tako, kot želite. Ja, v redu, hvala. Hvala vam. Evo ga za Žanu, jedno srce. Ja, srček. Hvala lepa, srečno. Torej, v grškem zaporu ni enostavno, sploh pa ženski zapor. To je pa nekaj posebnega. Posebno, da, uvijek teži ženski nego muški zatvor, iako to možda deluje malo neverovatno, zato što su muškarci i grublji, skloni možda i tučama i agresiji, jesu više nego žene. U ženskim zatvorima su ređe takve stvari, ali neverovatno kako mi same sebi žene napravimo život teškim. Žena ženi nije u zatvoru drug, nismo solidarne ni slučajno, nikako, a muškarci jesu. Muškarac u muškim zatvorima mobilni telefon kad su već duži period u zatvoru, ne u istrazi, ali u onom dužem periodu svi imaju mobilne telefone, da ne kažem ni laptopovi, šta sve ne. A u ženskom zatvoru za mojih 8 godina odležane kazne nikada nije ušao mobilni telefon i to ne zbog stražara. Stražari su svuda ovog sveta isti, ali oni jednostavno toliko su iskusni da šta god pokušali da unesu u ženski zatvor i učine neku uslugu ili benefit nekoj zatvorenici, to se sazna posle 30 sekundi. Neverovatno, znači između toga da ona bude solidarna i da uđe taj telefon i da sve imamo korist, cela soba, da se javimo detetu, da napišemo poruku, pa to više nije zatvor, ja da sam imala mobilni telefon kao u muškom zatvoru, ja to ne bi računala da sam bila u zatvoru. Ne, žena bira da te ocinkari, a pritom će biti silan drug muškarcu. Ako je pala u delu sa muškarcem, neće ga odati i na sudu će biti, držat će mu stranu i nekad će i odležati kaznu za tog muškarca, biće silno verna muškarcu, a ženi nikako. Zašto smo takve između sebe i nesolidarne, ne znam, žao mi je, ali nažalost takve smo. Torej, da povzamem čisto pokratko, na kratko, v grških zaporih že tako ni ravno lahko bivanje, seveda v nobenem zaporu ni, ampak grški so še posebej specifični in v ženskem zaporu, kar je opazila in kar jo je najbolj bolelo, je to, da med ženskami ni solidarnosti, med moškimi absolutno, že pregovorno, med ženskami pa ne. Spoštovana Olivera, čisto na kratko smo danes preleteli ta vaš osrednji del življenja. Knjiga je na voljo, priporočam vam jo v branje, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci. Ker pa ste prišli v naše Celje, ker ste ga v knjigi tako lepo opisali, sem vam jaz pripravila eno presenečenje, gosta, s katerim ste preživeli zelo lepe, nepozabne trenutke v času vašega igranja v Celju. Hvala. Takoj po oglasih bomo izvedeli, kdo je to. Sem že čez 80, pa še zmeraj snemam. Rifle,
Mi smo. Kaj se dereš, se te slišim? Imam slušni aparat. Preverite sluh in poskrbite zanj. Audio BM. Spet slišim. Pozdravljeni spet že tretjič v ženski areni. V prvih dveh delih oddaje smo izvedeli delček zelo zanimive, poučne in tragične in vesele po drugi strani zgodbe, življenjske zgodbe moje gostje Olivere Čirković s psevdonimom Pink Panther. Izvedeli ste in v bistvu v Sloveniji vemo, da je preživela krasno leto, športno leto, košarkarsko leto, ko je živela še zelo urejeno življenje, preden je zašla na kriva pota zaradi ljubezni in z ljubeznijo je igrala v našem Celju. Pripeljala sem mi gosta, človeka, ki je takratnem času zelo veliko pomagal, z njo preživel veliko časa, pomagal potovati v Srbijo in nazaj, kajti bili so res čudni časi. Gospod Matej Polutnik, dober večer. Dober večer. Oba sta z velikim nasmehom, rada se slišita, vidita, kajti za njimi so res lepi spomini. Klub je takrat dejansko začel to neko zmagovito pot. Je tako, Matej? Ja, do takrat še nismo osvojili prvenstvo in tudi to leto ga nismo osvojili. Pravzaprav smo izpadli že v polfinalu proti Iliriji. Spomnim se, da smo igrali v Laškem in spomnim se, da je Olivera imela povprečje 14 košev na tekmo. Dober spomin. Neverovatno. In da nam ta sezona ni bila ravno pisana na kožo. Trener je bil Sergej Ravnikar, on je bil tudi tisti, ki je predlagal, da pripeljemo Oljo, takrat je bila Vasič, oziroma ne je bila Čirković ali Vasič. Vasič je pravo. In Smiljo Rađenović. In jaz sem bil tisti, ki sem se z Oljo pogajal, da je prišla k nam. Da si se izpogajali in verjetno tudi šli po njo? Ali je prišla sama? Prišla je z enim menedžerjem v Celje na tehnično šolo, se spomnim, v pisarno. Ta menedžer je potem povedal na številko visoko, koliko bi ona morala zaslužiti. Ampak Olja je bila tako odprta, iskrena in je takoj rekla, ko je šel ta menedžer ven, Matej, pa jaz nočem toliko, jaz bom spol toliko zadovoljna. Da, uvijek sem bila iskrena. In je tudi za pol zneska potem pristala, ker za tisti znesek, ko je rekel menedžer, ne bi mogla igrati pri nas, nismo imeli takega denarja.
ampak bila je reprezentantka. Ona si je verjetno zaslužila ta znesek. Ampak odlična igralka, reprezentantka, najboljša strelka v Grčiji, torej veliko plusov in mislim, da celo evropska prvakinja z Aido. In vse skupaj to je bila igralka, ki si je zaslužila tako številko, ampak naš klub je ni mogel dati. In potem smo mi bili veseli, da je ona bila tako korektna, ker je očitno želela priti v tujino na drugo stran in je potem odigrala za nižji znesek. Zanimive so zgodbe, ki sem jih slišala. V nedeljo smo namreč pripravili srečanje z bivšimi igralkami našega celjskega kluba, ki so bile njene soigralke v tistem času. Zelo zanimive so zgodbe o tem, kako so vaše soigralke in pa štab na nek način pazili Nikolo. In bili varuške kar vsi po vrsti. Ko si trenirala, ko si imela tekmo, so ti vsi priskočili na pomoč. Da, pa svaki dan je bio u hali. Nikola imao tada 2,5-3 godine i svaki dan je bio na treningu. Bukvalno svaki dan u slačionici. Sergij ga je naučio da kad uđe u slačionicu kaže ribe na kupanje. Gospod Ravnikar ga je naučio da kaže ribe na kupanje. Tako da Nikola je od malena prve korake napravio i na košarkaškom terenu u Celju. Ribe u kupanju. Ribe na kupanje, da. Najljepše uspomene imamo. Vozili smo se i sa Mateom, negde nas je vozio. Ja se sećam, zaista smo išli negde. Išli smo u Karadžordževu tamo. Tako, ja znam, turnir je bio. Tako, se sećam da smo putovali i da smo slušali riblju čorbu i bajagu. On je divan, jedan čovjek i zaista meni drag i zaista večeras ako je neko trebao da dođe, onda je to Matej. On je nekad, ne znam sad da li se promenio, bio je jugo nostalgija, a ja zauvek jesam. I ja i dalje širim tu jugo nostalgiju po čitavom regionu i ljudi me zaista vole od Vardara pa do Triglava. Znači, preuzela sam tu njegovu palicu. Isto riblja čorba, isto bajaga, isto jugo fazon dobar i odmah sam ga nekako izdvojila od svih tih. Još je on malo i na strani. Mi Srbi smo malo negativci nekako. Važimo za loše momke. Jedino Matej nas simpatični. Znači, on voli loše momke. Tako da je od prve nas i nekako opravdavao i voleo za nijansu više. I Matej je poseban čovjek, zaista. Osim što je i duhovit, i ima tu jedno dobro i veliko srce i ugodno nostalgiju. On je jedan ozbiljan čovjek kad se tiče dogovora. Vrlo je precizan i vrlo savestan i ja volim takve ljude. Da budu šarmantni i duhoviti s jedne strane, a s druge strane da su odgovorni i da ja njemu verujem i svaku reč koju je rekao, ja sam mu poverovala i svaku reč koju je rekao ispunio je. I to su blistavi ljudi. Da. Hvala. Da. Mogoče se ne bi sve igralke strinjali. To je od vsake posameznice odvisno. Od ene do druge. Verjetno pa večina. Po tistem, kar sem doživela v nedeljo, mislim, da so takratne igralke kar vse tako razmišljale. Sve tako razmišljaju. Ja ću da odgovorim u ime svih. Eno vprašanje. Ste spremljali Oliverino življenjsko pot potem, ko je odšla iz Celja? Kaj se je zgodilo in kako ste doživljali to tragično zgodbo? Pa, spremljal. Vedel sem, da je v Crveni zvezdi, vedel sem tudi potem, da se je vrnila v Grčijo. Potem pa, ne vem, 2012, 2013 mi se zdi, da sem jaz že slišal o tem, ko je nastal ta problem. No, potem pa zelo intenzivno sem začel spremljati, ko se je vrnila in ko je šla ta prva knjiga na srpskem jeziku. Jaz sem jo na srpskem jeziku takrat že tudi prebral in knjiga me je navdušila in točno taka zgodba, ko je ona, se pravi odprta, iskrena, veliko samozavesti, duhovita, pozitivna, torej neverjetno vse te stvari predstavi na način, ki je tako pozitivno, da pravzaprav še v zaporu zgleda lepo. Pa sem prepričan, da v zaporu ne more biti lepo, ker se nima svobode. Prav tako sem prepričan, da je težko, pa o tem govori, priti nazaj na normalno pot, ker na koncu koncev imaš neko etiketo in to etiketo zbrisati je težko. Če si narkoman, nažalost, in tudi če si kriminalec. Tako. In ta pot je težka in jaz sem tudi zaradi tega prišel sem z veseljem, ker seveda želim, da nadaljuje tu, kjer jo je sin pripeljal in kjer je končala na lepi poti z knjigami in z biznisom in da uspe v tem biznisu do konca in tudi s to
serijo, ki bo snemana z Draganom Bjelogrličem, ki je za mene najboljši lik v bivši Jugoslaviji kot igralec. Res je, iz vaših ust v božja ušesa. Gospod Dragan Bjelogrlič je že v akciji, podpisane so že mednarodne pogodbe, posnela se bo serija. Se iskreno opravičujem o vašem življenju, o tem, kar se je dogajalo. Želim vam od srca, da vztrajate na tej poti, na tej strani. To više nema uopšte sumnje za taj moj put. Ja kad sam se odlučila sam se gotovo. Ne, imam fokus. Kad sam nešto rekla, to ću uraditi i to je gotovo. Znači, prošlost više je samo prošlost. Ovo sada je pravi put. I Mate još jednom pokazuje da je veliki. Znači, definitivno s ovim što govori da daje podršku, da su to ljudi žigosani zaista, koji je jednom narkoman, uvijek je narkoman, koji je jednom kriminalac, uvijek je. I time pokazuje svoju veličinu. Da nema predrasuda, da ne robuje predrasudama i takvi treba da budemo. Znači, to je ljudska veličina. Eto ga. Res je. Preteklost je v knjigah. Preteklost je za nami, v prihodnosti bomo... Budućnost je u filmu. V prihodnosti bomo naredili še veliko lepih, dobrih stvari in se čez nekaj let še bolj nasmejali ob oddaljenem spominu na ta žalostni del vašega življenja, ki je bil pa vseeno poučen, dober, dejansko je utrdil vas in vašega sina, vajne odnose, je nenehno ste vzdrževali, kar je res vseh pohval vredno. V klubu ste ostali, v vaših športnih krogih ste ostali v lepem spominu zapisani. Bi se še kdaj vrnili v šport? Ne, mislim da nije ispravno da se vratim u sport. Nije nekako, s moralne strane nije u redu. Deci treba da budu uzori ljudi koji nisu grešili baš toliko kao ja. Iako imam dobre namere i uvek bi pomogla, ali mislim da ne bih trebala da budem u sportu. Eto ga. Prošlost i ostaje tamo gde mu je mesto. Tako je. I drage uspomene i pravi ljudi. Evo me, bogata sam za ovakve ljude kao što je Mate i slične njemu. Spoštovana Olivera, iskrena hvala za vaš obisk v Celju, za vso to pozitivo in nove poglede, ki sem jih dobila ob vaši življenjski zgodbi. Želim vam vse dobro, poklanjam roza vrtnico, rahlo roza vrtnico, samo za spomin. Pašek bluzi. Tako, pa še pašek bluzi. Ni popolnoma roza, ampak samo toliko, da spominja zabrisano. Samo da se malo sećamo. Tako. Hvala. Vse dobro vam in vašemu sinu Mateji. Iskrena hvala za obisk v areni. Verjamem, da se bosta imela sedaj veliko še za pogovoriti po naši oddaji. Žal, čas se je iztekel. Spoštovane gledalke in cenjeni gledalci, kot ste videli, življenje piše res zanimive zgodbe. Velikokrat pa ravno ljubezen botruje ali pogubi ali pa uspehu. Odločitev je naša. Nasvidenje do prihodnjega tedna.